Само без паника. Он не може потрати. Кажу, свега 2-3 дана, докато се не договоря. Як же Прпич, Сара Климоска, Воин Четковић, Милош Биковић у новом филму редитеља Горана Радовановића доносе причу о бомбардовању 99-те кроз визуру осмогодишњег дечака. Могу да замислим да неко тек тако може да баца бомбе на крају 20. века. Pa ipak je to Evropa. Film Bauk u bioskopima od 3. oktobra.